polako, ajde, sad polako, sad polako. Pa pazi, pazi, pazi da me ne ispustiš. Da, pazi na 4 mm, bok te slobo ne. Pa šta je, pa stalno mi govoriš da je trapav, šta sad polako? Ja li samo znam ko je pao, niste prince, vi ili ja? I kome je noga ufalčovana, moje doma? Čemu ti niski udarci, objasni mi čemu ti to? Vi niski udarci, ništa tašta, morat ćeš u starački dom, nema druge. Ušte si duhovit. Gledaj, teko je bacila ovaj papak ovde na sto, što malio je kauč. Kako si, mama? Jesi dobro? Nisam bolje, kako očekuješ da sam bolje? Imam slomljen zglob, ovde je baš, šta je ovo, nije mi udobno, svrbi me ispod zavoja, a i ovaj tvoj kreten me gleda kao lešinar leš. Šta sam sad to radio, bre? Pa nemoj da gledaš tako ženu, bre, šta ti je? Kako? Ona kaže da je gledam kao lešinara, kako... Ajde, prestani, smiri se. Ođi da šta? Čekaj, hoćeš da te češem malo. Nemoj, upusti me, bre. Počeši je dinamitam. I mi je počeš. Dobro, želi, samo da vam objasnim, morate se smirite sad malo. Znači, morate svi da se smirite zato što je doktor rekao da ti moraš da budeš minimum 3 nedelje ovde i da miruješ. Koliko mora da bude? Koliko mora da bude? 3 nedelje! 3 nedelje će ovo čudo da bude u kuću! Normalno, pa tako je to sa povredom. Si normalna, bre, ženo, Bože! Pa nemoj, daj, molim! Pa nije to teška povreda, bre! 3 nedelje! Kad ti garantujem da ona možda trči, evo, veri! Nemoj! Ona samo ovdje ovo je stavila, samo da je maltretila! Jeli, jel može onda se iseli na te 3 nedelje? Ja da se iseli. Jao, ljudi moji, 3 nedelje! 3 nedelje! 3 nedelje sa satanom u kući, 3 nedelje! Mare, ti si satana! Ja sam satana, ja sam satana! Ja garantujem, ona se uveče probudi i onda ide i pije krv komarcima, verujem. To je jedina žena koja to radi. Taki komarac od nje boji! Nikad nisam vidio da je jedan ujio. Jel da? Ne, ne, znate što ja razmišljam? Razmišljam da se ja možda isilim, pošto vidim da se vas dvoje slažete, makar oko jedne stvari u životu, da je ovo sve strašno! Pa jeste, 3 nedelje. E, pa ja ne znam. Ja ne znam, stvarno ne razumijem se, ali doktor mi je rekao da ti imaš strašno osetljive kosti. Jo, nemam osetljive kosti. Nemam. Pala sam ni stepenice i to je to. Dobro, bre. Pa dobro, ne, ja to pitam samo ovako, mislim, bez veze jer me zanima. Šta misliš, da li je to nasledno, a? Jer znaš tako je to nasledno, onda ja mogu se da imam te probleme identične. Jeste imali neke povrede? Pa nisam. U stvari da, lomila sam ruku i moj drugi zglob takođe. A to kad si bila dete, jel? Ma ne. Ruku sam lomila u 21. a zglob, mislim, 37. Čekaj, pa ja imam sad 32, znači to možda mi... Čekaj, što ti meni tu nisi ništa pričala, bre, ženo? Anđelka, pa to su bezazlene nezgode. Ma nije bilo razloga da ti pričam o tome. Slušaj, kad smo kod tih naslednih bolesti, posebno što se kostiju tiče, znaš kako si ti slomila, bre, onaj tvoj zglob u teretani? Ovako, cap! Ne, majke, odiš kako je sklop, fuf, ovako, ti izgotova. Šta pričaš? Šta pričaš? Ajde, molim te, šta ti pričaš, u šta se ti razumeš? Mislim, to nijepšte nisam slomila, nego sam izvrnula samo bez veze sam nešto tuši. Nije ni važno, to je bila nezgodna jedna, pusti me. Čekaj, da si imala još nešto? Šta nešto? Da nešto, nešto, ne znam, neke povrede, nešto. Povredu? Ne, dušo, ja sam zdrava kao dren. Tako umiru svi sa moje strane porodice. Dobro. A, jel piješ neke lekiće? Pijem tablete za spavanje. Pa, ljubavi, i ti loše spavaš. I ti piješ tablete. Ti što završiš kod tvoja majka, čoveč? Ajde, čitaj novine. Možda čitaš novine da me pustiš da lepo popričam sa svojom majkom. Najnormalnije, lepo uzmi, pročitaj šta piše i pusti me na mir. Samo sam šokiran. Mislim, šta sad? Insomnije ako piješ 3-4 tablete nedeljno za spavanje, to ništa bez veze. A kaži mi, a šta je sa decom? Sa kojom decom? Sa kojom decom? Pa zašto sam ostala jedinica? Mislim, zašto nisi imala nijedno dete više? Pa zato što se tako zadesilo. Tako se zadesilo, a? Da. I zato si me rodila u 37. godini, zato što se tako zadesilo. Vidi, jel možemo da promenimo temu? Pa ne možemo da promenimo temu. Zašto bismo menjali temu? Mislim, mi smo odrasle žene, vada možemo da pričamo normalno. Imala sam dva pobačaja. Zašto mi to nisi rekla nikad, mama? Pa tako što nisi morala da mi kažeš? Pa pamet da ti pričam o tome, molim te ne preteruj. Pa to je važno, to sam morala da znam. Šta je tebi? Ljubavi. Idemo da legnemo, ajde. Teću sad da legnem, mislim, normalno.
Ne, moramo sad da legnemo, kad ti kažem, ajde. Čekaj, bre. Šta čekaj, bre? Moramo sada da legnemo odmah, jer prišla ti priča. Zašto moramo sada, bre? Pa moramo, ajde. Ali još je rano. Kasno je, Andrija, vidiš koliko je kasno, nemam ja vremena za te njene pobačaje. Ajde, dođu vam. Čekaj da pitam, zašto, bre, stani, smiri se, šta ti je? Znači, bilo veselo u mladosti, a? Bilo. Aaaa, ide tamo, vamo, pobačaj tamo, pobačaj vamo, lepo, lepo. E, čuti, molim te, prestani, stvarno, prestani. Oj, vi ste dobre, vi ste vrlo gotivni ovako. Ne, baš ti hvala. Znači, bila je, bila ta lahanja. Recite mi, tašta, znaš sad ti od vas pitam? I kosti, i spavljaju. Šta, bre, bre, ovaj, koliko ste imali momaka? Hoću li ja pojesti nešto u ovoj kući? Alo, vas dvoje tamo! Pa vi mene izgladnjujete! Hrana, hrana... Šta je to? Šta je to? Od krem supa od pečuraka, ta šta? E, pa zete, ja ne volim krem supu od pečuraka. E, nisam, nisam ja. Ta šta, recite mi, molim vas, priznajte da ste namerno slomili zglob, samo da biste došli ovde da nas maltretirate. Ma, naravno. Pa kako da ne? Pa provela sam 5 sati u hitnoj pomoći, u konstantnim bolovima. I pravo da ti kažem, evo, isplatilo se. De kašika? De kašika? Kako ću... Evo je, ja sam zaboravila moja greškica. Evo, izvajte kašicicu. A što si ti tako nešto lepo raspoložena, a? Što? Pa jesam. Stvarno, šta se nabila taj besmisleni osmeh? To mi nije. Zato što sam sa 2 osobe koje najviše na svijetu volim. Vi mislite da nam nabija osjećaj krivice kao ja? Pa sad, iako je tako, onda je to sigurno nasledila od oca. Ajde, probate supicu. Daj, ajde, da vidimo. Pa, bljak. Pa naravno da je bljak kad sam pljunuo u nju. On će me ubije! Nije, pljuvačka je zdrava, ta šta, što? To lepo. Samo sam jednom ovako, ništa, nije to puno bilo. Ajde, kaže, kaže. Šta da mi kaže? Ajde, bre, prestane balaviš tu šolju, kaži joj, bre. Šta šapaćete vas dvoje? Reci joj. Dobro, evo, sad ću pričekati. Pa nema sad, reći. Čujete neku zaveru, šta je, bre? Ma ne, ne, ne. Ništa, mama, znaš šta, Andre i ja smo baš puno pričali i razmišljali smo dugo. Šta? Ajde, bre, kaži. I mislimo da treba da te smestimo u starački dom. Molim! Vrh. Šta? Hoćete da me smestite u dom za matorce? Da. Ma ne dolazi u obzir! Ma ne dolazi u obzir! Vi želite u stvari da me se otarasite. Da, nije, mama, nije. Lepo, Boga mi, lepo. Rođena ćerka želi da me se otarasi. Da nije, stvarno ti kažem, majca. Znam te bilo. Pa se sećaš kad ti je otac umro, ja sam mogla da te pošaljem u neki kamp da bi mogla da radim, ali nisam to uradila. Zašto nisam? Jer si ti željela da ostaneš sa mnom. Ovako mi vraćaš. Dobra, mama, kako da ti objasnim? Mi stvarno smo zabrinuti za tebe, ili razumeš? Znači ti si non stop sama i naravno da onda može svašta ti se desi. Ja previše volim svoju nezavisnost da bi dozvolila tako nešto. Želim da budem kod svoje kuće, makar me to koštalo života. Eto. Pa, možda je žena u pravu. Naravno da sam u pravu. Da se kasnije ne biste kajali. Eto, to ti je horoskop današnji. Interesantno. Dobro. E, a šta ćemo sad da radimo? Nemo pojma. Pa šta vi obično radite uveče? Spavam. Da, između ostalog. Stvarno? Da. Znate šta radimo? E? Imamo mi jednu našu igricu, zove se Paklenih vozača. To je fenomenalno. Stvarno? Čuti. Stvarno, a šta je to? Ništa, mama, ništa, to je ništa, ništa, ništa. Šta to je ništa? To je tako. Čuti kad sam ti rekla da čutiš, znači čuti. Čekaj, Pakleni vozači. To je ona neka pesma, da? E, jeste, to je pesma. Tako mi pevamo neka pesma i... Oboje znamo da to nije samo pesma, već i jedna naša mala igrica koju mi igramo često. Prekini da stvarno?
Što da ne pričam pred tvojom majkom? Pa vreme je da tvoja majka sazna kakve imaš fantazije, bre. Nemam fantazije, nemam, ja nemam nikakve fantazije, mama, pustiti njega, nemam i dosta je bilo. Jasno sad, dosta. Što je bilo? Ma ne, priča gluposti bez veze, meni samo me nervira. Ovo je vreme paklenih vozača! Ne, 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 mrzim kad to radiš! O, to je to. A jel? Pa deluje zabavno. Jel? Hoćete vidjeti, taštice, jedan bip-bip. Sram te bilo. Dobra, Andrija, budi se, ajde. Halt, bandit, no, sad, moju svoj se. Jo, brate, što ti sad nešto da li imam? Si gore dove moja majke. I ostala sam i u krevet, konačno. Jesi li je Miro pomazala napokon? Kuku je dosadna, majko moja. Ćuti, ajde, ćuti. Šta ti je to? Pa monitor da je čujemo ako je nešto treba. Pa daj, bre, odmah je tu iza zida. Čućemo je, ne boj se slovo. Da, čućemo je od tvog hrkanja i nemačkog. Tečnog. Vidi, ja baš fino hrčem, samo onako predem lagano. Jeste, jeste. To je uvek to. Aj, molim te, ukinje, ne mogu da slušamo njeno disanje, isto kao zombi. Šta ovo radi? Broj siću. Ih, ona je odvidala protezu i sad je čisti siću. Čekaj, čekaj, čekaj. Pa mi je kad će to radi neko drugi. Bogu čelo. Čelo. Ću ti da ugasim, a? Ne ugasim. Ne želim da znam, ne želim da znam. Ne želim da znam. Znam se ti kako ona radi. Ali gde ona vata, Bibi? Mislim, po podu. Odvratan si. Odvratan si. Pa realno, brate. Ja, bre, ćuti. Kako bit ćemo mi tek? Nije moj život, ovo se ne dešava. Ovo se ne dešava. Anđelka, zašto se ponašaš ko nervno bolili zec? Samo me to interesuje. Moram da napravim ritual pred spavanje. Nemam rituali, zato ne mogu da zaspim i loše spavam posle. Znači, od sada će moj ritual ljubavi biti svako veče, seksi mleko i čitanje. Ujepaj, zapravo sam čitanje. Čekaj, drži, imam da heks malo. Znači, moram da puno čitam, da je heks. Da puno čitam i da puno jedan heks i mleko, jedan ću da zaspim i da spavam lepo, vidiš. Pa ti si luda, bre. Znaš ti koja je najbolja stvar za spavanje? Pivo. Biš vidjela one alkoholičare, bre, kad se napiju, bre, spavaju po klupama, po autobuskim stanicama, pa nema gde koji nije zauzeo neko mesto. Tačno, bravo, ljubav. Čoveče, on se, bre, nadrnda onoga i spava ko lutka. Ne znam pivo. To ti kažem, bre, narokaj se piva i da vi... Ajde. Cak, ima još i bolja jedna varijanta. Šta ćeš? Da te opalim, veruj mi. To kažem, me si blesa, pa ne dolazi u obzir, bre, pa to možda od vas muškarca seksu spavlja. Mene to razjeri, ljubav, ja pa se ne mogu spavam i ovolke mi oči postaje. Ajde, donesi mi pivo. Donesi mi pivo, šta me gledaš? Sigurno da nećeš da... Ajde. Verujem da ti izdrmusam, bre, vidiš kako će da spavaš. Spenom, samo spenom, ljubim, ajde. Ko uspava na lepotice ima na hrtu? U super. Oćemo li, Andrija? Lezite na desni bok. Naravno. Lijevo stopalo privući grudima. Valjda ovako. Levo da je, dobro. Ok. Zatim, desnom rukom uhvatite lijevi nožni palac kroz levu nogu. I zategnite što više možete. Od ovako, što je znam. Dobro. Bravo, Anđo, bravo, maca, super.
Znači, levu ruku provući kroz levu nogu. Anđe, se to napokon prijavilo za cirkus? Šta pričaš, bre čoveče? Čitam ovo i akupunkturi i refleksologiji, kažu da se tako lakše zaspi. Ne? Da. I sada se okrenite na stomak. Joj, ljubavi, zavezala sam se u čvor. Andrija, bre. Blavore, jedan blavorski. Andrija, bre! Odvezuj me odavde, čuješ? A! Bože, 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 zamisli molim te šta sam sad pročitala. Možeš mi sigurno. Kako da sredim nokte u zimskom periodu? Ma ne, bre, slušaj. O kako od stare spavačice napraviti zavesu? Ne, Andrija, ne. Kako pravilno poređati posteljinu u fioku? Ah, ne, tako, tako. Ne, ne i ne. Možda mi saslušaš, molim te, stvari ozbiljno o ženama pušačicama. Kaže, žene pušači ređe imaju seks. Normalno, ljubav, pa kako će ustima da ima dve stvari u isto vreme? Andrija? Mm. Ja sam napaljen. Šta ćemo? Dešava se. Pa da li, mi sad moramo da zbog te statistike situaciju promenimo, razumeš, to nije u redu. Anjelka, ja ne mogu. Što? Dobio sam. Dobro, možemo ovako samo malo. Ajde, dođi. Ne mogu, bre, krvarim no, ženu. No, ne mogu, majke, sad sam stavio umoške s krivicima. Ne mogu, majke mi mile, ne mogu. Prvi mi je dan. To mi je najgore odliv. Ti ti radio nekad sa mnom neke stvari koje nisi s drugim devojkama? Jesam, ljubavi, naravno. A šta? Kuvao, peglao, pravo, usisao, čistio WC šolju. Vidjela ti koliko ja tebe volim? Ne. Ja to ni sa jednom drugom nisam radio. Ne. A mogu li, Anđelka, ja tebe nešto da pitam? Pipi. Ali iskreno da mi odgovoriš. Hoću. Jesi ti sve tvoje momke ovako kao mene, posle seksa pitala gomilu gluposti, a? Nisam ljubavi. Ah, ja sam počestvovan. Samo tebe, viš kako je tebe volim. Šta si mi uradila, moja? Anđelka, čoveče, pa ti skačeš to u životu, nisam ljubavi. Ispunila si olimpijsku normu, majke. Ovo je top. Andrija? Šta je? Nešto mi se čini da smo mi, a kad kažem mi, mislim mi ljudi, nekako prestali da se zanimamo za ozbiljna pitanja čovečanstva. Šta ti misliš? Ja ne znam koja su to pitanja koja tebe muče, ali šta je to? Kada ćemo da osvojimo Euroligu? Može to? Kada će Mica Trofrta kada snimi novi album? Kada će Milić Vukašinović da pobegne iz onog obora u kog su ga zatvorili? Ne znam, brate, šta? Ne. Stvarno, mislim na ona suštinska pitanja, shvataš? Tipa, ko smo mi? Gde smo mi? Ka čemu stremimo? Gde idemo? Shvataš? Mi smo par, u krevetu smo i stremimo i idemo ka tome da vodimo ljubav. Potpuno slažem se za ovo. Moram ti priznati. Čekaj, vrde, dječe. Dođi vam. Da. Daj, Vrendika, šta radiš, bre? Pa rešimo ovaj mesečni test. Test je o čemu? Aha, zove se da li je vaš supružnik dobar ljubavnik. Pošto me da rešavaš to, bre, znaš kakav sam. I ajde da rešavamo zajedno, hoćeš? Ma neću prestati. Ajde, pa što, baš bit će samo... Dobre, pa vidjela si mi iz priloženog, znaš kakav sam ljubavnik, ne znam šta ko... Ne znam koji ti odgovor tu očekuješ, to mi je jasno stvarno. Što si neki party break? Pa nisam, brate, nego mi se znaš, me znam te, pa sad. A jesi, postao si kad ti kažeš.
Šta si ti linjer? Pa treba mi za ovo pitanje broj 8. Ajde, skidaj gaće. Dobro, bre, već si ga zaokružila, na šta hoće? Skidaj bre gaće kad ti kažem, ajde, šta bože. Ljaka, bre, znaš fino koliki mi je, bre, da ja imam bespotrebno veliki. Tako da ostavi, šta si ti taj linjer? Znaš da je ovo liki je i eto, šta sad, ajde. Koliki? Stavi, stavi. Mali mi linjer, jel? Ajde, pusti me, bre. Stano, stano te bilo. Pogledaj ti tu, koji su, šta se sve dešava, vidi, vidi. Zašto ti zaokruživa umjesto mene? Nisam ja! Nisam ja! Ništa je ispalo, ništa je ispalo. Možete, molim vas, samo da uzorke ne isprobavate, molim vas. Kako kafe? Fenomenalno je. Super. Ajde. Dobro, drage dame, dobar dan. Bravo. Ja se zovem Tara. Tako nam je lepo ime. Hvala. Evo, kao prvo, ja bih volala da se zapravo... Stop! Čekaj, skoro se ću ja da sednem da... Da, ovaj... Ti ništa radiš, ljubavi, pa mi smo sele ovde, možeš da ti ideš u sobu. Ne, ja ću pripoću da vidim šta sve ima, zato što ja treba ću da kupim nešto za podrošak i mi treba. Dobro, Andri, ajde, stvarno počeram. Ja sam ovu celu nedelju preostavio free samo da dođem sa vama da mogu to, molim vas da mi pomognete. Gospodin, izvinite, kako se zovete vi? Tara. Kako? Tara. I tebi. A ne, rekla sam da neće da bude kod kuće. Ajde, ćemo da počnemo. Evo, za početak ću da vam kažem da ukoliko kupite proizvode u vrednosti od 60 eura, potpuno besplatno dobijate ovaj ovde izvanredni neseser. Jao, što je lep! Jo, Bože, vidi kako je izvanredni. On je napravljen od fine italijanske kože i vi možete da ga nosite svuda sa sobom. Izvinite, molim vas, gospođo Morava, jel možete samo da... Samo, da li ako mi ne kupimo vaše budalaštine ovdje što prodajete ove masnoće i ovo, jer možemo i da kupimo samo neseser? Ba, sad. Žali sam. A zašto ljubavi bi kupovali samo neseser? Pa ljubavi, zato što ti to jedino realno treba zbog onih tvojih stvarčica. Znaš ono što ti nosiš? One vibratore, one za guzu, one kuglice, lubrikante i ono, znaš što ti koristiš pa da ti treba. Jao, Andrija, molim te, mislim, u kom veku ti živiš? To svaka žena danas ima u svojoj torbi. Ovo je pre-maskara, ne samo bez pipanja maske. I ona čini da vam se trepavice ne lepe jedna za drugu. Jo, meni se to non-stop dešava. One grumuljice mi se prave i one grudlice pa mi se posle ispadne. Da, grumuljice i meni. Na sve to, meni su trepavice, strašno su mi razdvojene. Znam, onako se zalepe, pa ko bude... A meni guste. Toliko guste da ih ja češem tri puta dnevno. Stalno češem trepavice. Dobre, ljudi, a meni su nekako povijene na unutra. Jel vidite? Jesi, jesu. Nisu, bre, nisu. Čekaj, čekaj, to znači da vam urastaju trepavice. To može da bude ozbiljan problem. Stvarno? Ali imamo nešto za to. Doneću. Meni mnogo opadaju trepavice. Ja ću ostati potpuno bez trepavica. Majde, pomeri se, smesli si, naravno. Pomeri se. Ja mogao da ofarbam dlak ispod pazuha, izgledam mlađe. Andreja, idi napravi sandvič. Hoću. E, meni, molim te, ništa kavlje. Znači, tofu, sir ili tako neki namaz od soje, molim te. Meni bez hleba. A, sandvič. Samo bez hleba. Da, sandvič bez hleba, to mi je specialitet. Ti, šta ješ ti? Ja bih, ako možeš da nestaneš, Andreja. Za mene isto. A, aš dva puta da nestanem, znači bez krava i bez hleba sandvič. A meni ono pršute onako, da je baš ima. A, gospođe Morača, kako ona voli mjesto, to mi se sviđa. Sad ću ja brzo. Evo, pogledajte kako se ovo jednako nanosi. Stiglo, bez hleba, bez krave, bez... Odlično. Da, vi po tome vidite ili senka za oči kvalitetna ili ne. Normalno. Ne samo da izgledate bolje, nego izgledate mlađe. Da, hoće da piše jedan. Koliko košta? Pa, u regularnoj prodaji to bi vam nudili za 6.000, ali evo ja dajem za 4. Bože! 4.000 džabe! Majke, meni ovo džabe, potpuno. Samo mi jedno nije jasno oko ove okolo kućne prodaje, meni to nije jasno. Zašto ja pravim sandviče nekome ko će da me opljačka, to mi je baš onako nejasno. E, to je to. Hvala. Ali imate još neke boje? Pa ima. Imaju brown. Kakav ti staje bez lepo sandvič? Siva, slatka. E,
a šta još imate, šta? E, ovo je novi karmin. Čekaj, ne. Ej, zajebi me sad, moram da probam. Jeste, stvarno moramo, mislim, kako mislim da kupimo bez jedne probe? E, daj meni da probam prvi. Dobro, daćemo ti da probaš, daćemo ti. Šta si mislila da nećemo da te damo? Idemo redom pa ću doći do tebe. Pa nije u redu, ja sam uvijek poslednji. Pa što si tu sela, šta da ti radim? Muškarci obožavaju karmin. Nije tačno, mrzimo karmin. Ja? Što ti mrziš karmin? Zato što karmin ostavlja fleke. To je namerno tako, nije to slučajno. Čekaj bre, stani, jel ima karmin koji ne ostavlja fleke? Pa da, pravi ga, da. Što? Koliko ti košta, daj mi ga vam. Koliko ti košta? 5, 10, 20 hiljada, koliko ti košta? Daj mi, samo ga daj. Pa nemam sad kod sebe, to žene ne kupuju. Nemaš kod sebe, donela si ovo, šta ti ovo ovde bre, pogledaj. Ovaj šaržer ovde, a nisi donela to. A što vi ne koristite bre taj karmin koji ne ostavlja fleke fino? Zato. Znaš ti vrlo dobro zašto, Andrija. Znači, uveče noćna krema, obavezno, to znate. Ujutro, dobro isprete lice, stavljate dnevnu kremu. Dobro. Posle toga... Jo, samo sekund, ja moram da zapišem, izvinjam se. A sve ću da zaboravim i onda neću moći da se setim uopšte šta treba, kada zbavim. Svinite, učiteljice, ja nisam poneo svesku, ne znam kako sad ću da... Dobro, kako ste? Prepisat ću ja, nema veze. Imaš jednu olovku da mi pozemiš, pošto... Čekaj, Jelo, moram samo da pratim da... Znači, noćna obavezno, to već znate. Jelo, daću ti posle da prepišeš, okej? Evo, slušaj, noćna. Noćna krema, osnova, ustanete, isperete lice mlakom vodom, stavljate dnevnu kremu. Dobro. Posle toga stavljate osnovu, pa tek onda šminku. Ček, osnova i onda šminka. I to vam je najjednostavniji način do prirodnog izgleda. Ne, nema jednostavniji, nema sigurno. Ja sam sigurno da je jednostavniji. To treba 14 slojeva da bi izgledao prirodno. Prirodni izgled. Znate vi da ovu kozmetiku koriste poznate ličnosti? Ozbiljno. Ko, Bata Žilić? Pa evo recimo Monika Belucci. Nemoj da se... Monika? Nije mi rekla. Nije rekla da koriste ovu Moniku. Ma, fantastično. Ozbiljno, nemoj da se da. Monika, stvarno. A, otkud ti znaš da Monika to koriste? Pa prodala sam joj lično. Ti si joj lično prodala? Pa ja, da. Došla ti Monika, fino ti došla iz provata, ti otvoriš vrata, ona kaže, kaže, ja, kaže, došla kupim pomadu, kaže ti ima tebi Monika, a ti njoj kaže, evo ti. A ne, nemoj da zezaš, bre, priča gluposti, stvarno, stvarno si, pa ne, kako možda da složi ovako, došla joj Monika, možeš misliti. Došla Monika u Borču i kaže, gde su ovde pomade, kaj ko za pomada, gde su, i da ih traži. Ajde uradi, bilo šta, ajde. Hoćete li slatko nešto da donesem? Kako slatko, ne pomeri se s mesta. Meni samo ako može bez šećera, molim. Naravno, ja sam to bio sigurno. Samo da nije slatko. Ti jedeš i sediš bez lebaka, moliš kolač bez šećera, normalno. Ti, hoćeš ti nešto mi? Od tebe ništa, Andrija, hvala. Nije ti se, dalje si mi ono ljuta nešto. Hoćeš ti, šta, gospođo? A meni one pršute, ako ima još. Nema. Nema popis, ne radiš, gotovo, nema. Nego ima kolač, sad ću da dođem da vam donesem. Što? Pa onda ću ja sa šlagom. Jo, ceki super ti ove, znaš, ove za tebe. Uf, ti gadan. Što bre? Pa ti mene možda ne poznaješ. Dobro, ja sam mislila za crnke, onako malo jače da voliš. Ma šta je crnke za neke babe? Dobro, pa kakve ti voliš? E, Anđelka, pomiriši ove moje, molim te. Neki lakic. Anđelka, slavi nešto onako. Anđelka, možda vočka, znaš. Anđelka, Anđelka. Molim, jelo. Pomiriši ovo je moje fenomenalno. Super ti je, fenomenalno ti je. Ono, samo nemoj oko da mi izvadiš, moram da rešim sa caki sad ovo, čoveče. Pa ne reši, molim te, sa caki sad ovo. Meni je ovo i dobar baš. Da vidim, čekaj. Pa ne morate baš svaki da prsnete. Dobro, zajebina žena, moramo da prsnemo, čoveče, šta ti je, pa kako ćemo da znamo? Moram zvati Danijelu za stopan da ga koristim, da znam da li je, mislim, to moj. Meni je ovo okej, skroz. Ljudi, meni su se ponovo podbile trepavice. Što da vidim? Ma nisu, bre, žena, šta ti je? Kako god? Uuu, šta je? Ovo ti prodeš, ovo? Znate šta, ja nisam za ovo, ipak je malo jači u pravosicak i ove. A da li imate nešto za nokte? Ima gel za jačanje, odličan. Baš dobro. Postoje dvoje dece, nokatna ploča ne postoji. Ja, stvarno sam se potresla zbog ovih trepavica. Meni se nokti strašno listaju. Da vidim. Nije, bro, super ti je ploča, ili šta ti je, super ti je ploča. Anđelka, šta ti je? Što bre? Upravo si mi uzela kolač iz ruke.
Zaspala si se, malo ostavim u štvoru. Hoćete li kafu? Meni bez kofeina. Ti ćeš bez kofeina? Ti? Imaš cikoriju? Kako da ne, mi to sadimo. Ti? Šta si ti? Ja idem kući. Ajde, ti molim. Ćao, jedan. Šta si ti, gospođa? Ja bi one pršute, ako ima još zalogajčić, molim te. Dobro, koliko smo dužni? Pa sve ukupno sad, ne znam koliko ste uzeli parfema. Dobro, nema ni veze.